svima ljudi. Danas ponovno novu klipu. Malo zima. Ujutro je rano, 6:25 sati je. Još što vidite, ja sam se obukao. Odmah tu. Nijet. Ovo je pomoć. Ne trebam zabuti se nakon sluzi. Sad idem. Ustajem iz kreveta. Sada sam ljudi izašao iz kuće i idemo polako gore i polako u školu. Još je klizano zato što mi tata u jednoj kući sobi ne spava, pa da ne bi začuo da ne bi probudio. Uostalom ljudi, sada sam jeo i što je super, a mi idemo polako u školu. Ok ljudi, ovo se možda ne vidi, ali počinje kiša da pada. Ja nemam kišobran, malo je kao što se vidi iznačilo se, ali ne pada puno, samo malo trusi. Evo ljudi, na balkone malo pahlo kiše. Ok, idemo skoro siđemo i ovdje ću završiti pola vloga. U tom možda ćemo na tvoje strane i to je to. Ok ljudi, došlo je